Koncertom Hora i Horića Doma kulture ova ustanova na lep način zaokružuje još jednu kalendarsku godinu. Na prvom u nizu nastupa predstavile su se sve pevačke sekcije Doma kulture, koje su u ekspanziji poslednjih godina. Dirigent Hora Silvija Nešić kaže da im se sve više mladih pridružuje i da se tako i bira repertoar koji je bio prilagođen publici i njihovom ukusu. Mi imamo trenutno 5 pevačkih sekcija, imamo jedan najmanji hor, to su predškolci, imamo Horić, potom imamo mešoviti hor gde imamo, dakle, od srednjoškolaca do penzionerki i imamo dve pevačke grupe, to je ženska pevačka grupa Doma kulture, koju je preteča bila grupa Piroćanki, imamo jednu mlađu grupu, etno grupu Gugutke, koja su u stvari neko ko treba da nasledi tu pevačku tradiciju koja se i tekako negovala u gradu Pirotu, s obzirom na to da je i sami folklorni ansambal proistek od pevačkog društva Momčilo, to nam kazuje koliko je u stvari ta istorijska vrednost horskog pevanja. Najmlađi su pred koncert bili radi da sa nama razgovaraju i podele svoje razloge zašto vole pevanje i druženje pod okriljem Doma kulture. Ja hoću da budem pevačica i onda sam odlučila da se upišem ovde na horu. Mama me upisala i onda mene to nekako čini srećno i ponosno. Probe izgledaju lepo, na njima učimo neke nove pesmice pa ih posle izvedemo na koncertu. Pa najviše mi se dopalo kada, na primjer, pevamo neku pesmu i onda malo igramo dok je pevamo i pa se tih pesama se igramo nešto. Hor Doma kulture ima dugu tradiciju u Pirotu. Sve one koji svoje slobodno vreme poklanjaju vežbanju spaja ljubav prema muzici. Ja sam u horu već 15 godina. I veliko je zadovoljstvo i veliko uživanje pevati i na ovaj način pevati, dakle, u horu. To je, da kažem, mojih 5 minuta u toku napornog dana i to je neprocenjivo za mene. Publika je uživala u žanrovski različitoj muzici, od duhovne, tradicionalne do poznatih muzičkih numera iz poznatih svetskih filmskih hitova. Još jedno veče za pamćenje.